Luna Đoganina nakon rasprave sa svojim oženjenim dečkom Slobom Radanovićem zbog tuširanja otišla je zajedno sa njim u sobu za rehabilitaciju gde spava sa Milanom Miloševićem, s obzirom na to da ih je Miljana Kulić postavila za potrčke. U istom delu zadruge na svoju inicijativu spava i Lunin oženjeni dečko. U jednom momentu Luna je odlučila da se presvuče i spremi se za spavanje. Dok je skidala donji deo odeće sa sebe, ova stanarka zaboravila je na kamere i pokazala i previše. Blogerka je ostala u donjem vešu u koji je bio previše tanak, pa je u tom prilikom uspela da otkrije i celu svoju pozadinu. To je malo i potrajalo, pošto je Luna u par navrata mirisala helanke koje je imala na sebi u tom trenutku. Luni je još jednom u helankama nađeno nešto što nikako nije trebalo da bude tu, njen nos. Nakon što je obavila njuškanje i pripreme pred spavanje, isto je učinio i Sloba.